Candice, šta nije u redu? To su momci. Provaljeni su. Ne verujem, Stacy, stigo je taj čas. Braća su provaljena, piši blog za nas. Ja sam slobodna, nema više priče. Nisam se nadala ovom, ali ovo je otkrivanje. Ovo je otkrivanje, reci odmah svima. Sve je bolje, jer su braća provaljena. Šta radim? Ne verujem, Stacy, stigo je taj čas. Braća su provaljena, piši blog za nas. Ja sam slobodna, nema više priče. Nisam se nadala ovom, ali ovo je otkrivanje. Ovo je otkrivanje, reci odmah svima. Sve je bolje, jer su braća provaljena. HBO produkcija Studio 2.